Reč duhoklonuće, koja menja tuđicu depresija, odabrana je za najlepšu novu srpsku reč na takmičenju koje je pokrenuo jedan londonski sajt. Cilj ovog izbora jeste da se naš jezik obogati rečima koje opisuju nove pojmove i životne činjenice, ali i kojima bi bile zamenjene tuđice koje nemilice koristimo. Održano je to takmičenje koje je bilo, koje jeste zanimljivo, ali sad da će na taj način da se zapravo reči infiltriraju u jezik, to će biti verovatno malo teže. Što se tiče duhoklonuća, meni se ta reč sviđa jer pokazuje neko i fizičko i duhovnu klonulost u stvari. Tako da je dobra zamena za tuđicu depresija, ali opet kažem, da li će ona da uđe u naš jezik tako, nisam baš sigurna, ali svakako podržavam to stvaranje nekih novih reči. Drugo mesto na pomenutom takmičenju zauzela je reč prohujak, a treća najlepša nova srpska reč je prikačica. Pitali smo sugrađane šta misle o novoj najlepšoj reči u srpskom jeziku, ali i koje je po njihovom izboru ona najlepša. Šta znači reč duhoklonuć? Nemam pojma, nisam odavde. A koja je po vama najlepša srpska reč? Srbin. Nisam čula za tu reč, ali nekako možda ono, zvuči mi kao kad se duhom kloniš. A koja je najlepša reč u srpskom jeziku po tvom izboru? Porodica. Niste čuli za reč duhoklonuć? Ne. Ne. A kako vam se čini ona, znate možda šta znači? Ne znam, ne znam stvarno kad nisam čula. Ne znam, zaista. Koja je po vama najlepša srpska reč? Ljubav. Jedna najlepša srpska reč, po vašem mišljenju. Šta prvo pomislite? Vaskrsenje. Kad duhom kloniš. A šta mislite, to je zamena za koju reč? Ne znam. Depresija. Depresija. A koja je po vama najlepša srpska reč? Po meni. Majka. Duhoklonuće, ne znam šta znači, čak nemam asocijaciju, a meni je najlepša srpska reč dete. Ovakve i slične akcije dobar su način za skretanje pažnje javnosti o većoj upotrebi srpskih reči tamo gde ih imamo. Pa je tako mnogo lepše čuti reč priča umesto story, sadržaj umesto content ili pak događaj umesto event.